jedva čekam da se otarasim ovih stvari. Wednesday, šta tu radiš? Uklanjam bezukusne stvari iz moje sobe. A otkud je pravo da uklanjaš i moje? Znaš, sada nisi sama u ovoj sobi. To nije razlog da bacaš moje stvari. Zašto ti one smetaju? One remete estetiku sobe. Ni meni se ne sviđa tvoja tužna odeća, pa ti ništa ne govorim. Evo, upravo si rekla. Devojke, šta se ovde dešava? Ništa. Dođite ovamo. Mogu vas čuti na kilometar. Recite šta se desilo. Wednesday želi da baci moje stvari. Wednesday, jel to istina? Ove stvari su totalno bezukusne. Samo želim da ih se rešim. Devojke, vi ste cimerke i morate naučiti da sarađujete. Ali Wednesday! Nema ali, dogovorite se. Ne želim više da slušam vaše vrištanje. U redu, direktorka. Ne želim da se svađam s tobom. Hajde da samo podelimo sobu na pola. Ispojit ćeš svo tvoje smeće iz moje polovine? Da, neka tvoja polovina bude siva i depresivna. Ne, bit će crna. Okej, crna, kako želiš? Ja idem u kantinu, hoćeš sa mnom? Hvala, ali nisam gladna. Ovo prelepo. Šteta što to mnogi ne razumeju. Donela sam ti malo hrane. Večera je u 6. Hvala. Šta je ovo? Moja kolekcija jezivih stvari. Cool, jel da? Jel to pravi kostur? Stvarno ne želim da znam. Imaš sreće što nisam ovde ponela i moju teglu sa očima. Smučilo mi se. Upravo sam jela. Ti si slabašna, nećeš preživeti u ovom svetu. Čuo sam da se nova devojka uselila u tvoju sobu. Da, sada smo cimerke. Čuo sam neke tračeve o njoj. I šta kažu? Da lovi ljude i da od svojih žrtava pravi plišane životinje. Mogu poverovati. Bolje se pazi. Ne samo da pravim plišane životinje, nego ih i mučim. Kako si došla ovde, a da te nismo primetili? Da, tako plašiš ljude! Morate uvežbati sluh, inače ćete biti veoma lak plen. Veoma je jeziva, bolje da se ne kačimo s njom. Wednesday samo deluje opasno, zapravo ne bi nikog povredila. Ali svakako, deluje mi kao da ona ne pripada našoj školi. Ma hajde, mene malo nervira, ali zašto joj ne bi dali šansu? Kako želiš, ali neću pričati s njom. Zdravo, Wednesday, šta to pišeš? Beleške za moj roman. Cool, mogu li da pročitam? Zar se ne bojiš da ću te pretvoriti u plišanu životinju? Da, čuo sam te gluposti. Mislim da se svi u školi malo plaše mene. Ako nastaviš ovako, verovatno će se svi vremenom navići. Šta misliš da bi trebalo da radim? Budi druželjubiva, pričaj sa drugim učenicima. Još uvek nisam našla nekog na mom nivou. Ako uvek misliš da si bolje od drugih, definitivno nećeš naći prijatelje. Ne trebaju mi prijatelji, preferiram da budem sama. Svakome treba prijatelj. Ne svakome. Hoćeš li da danas posle škole idemo u kafeteriju? Jesi li me pozvao na dejt? Ne, to će biti samo prijateljska kafica. Izvini, ali imam drugog posla. Niko me nikad nije tako odbio. Šta to čitaš? A što tebe to zanima? Samo pitam. To je botanika, spremam se za današnji test. Ja volim botaniku. Ne deluješ tako. Znam sve otrovne biljke na svetu i mogu pripremiti bilo koji otrov. Ti si baš luda. Preporučujem da i ti naučiš. Ne treba mi, neću ja nikog otrovati. Može ti koristiti u samoodbrani. Samoodbrani? Zar želiš da postaneš plišani meda ili da koristim tvoje delove za jednog? Jao, ti nisi normalna. Dobar posao, Tink. Koga još mogu da zafrkavam? Thing, nemoj reći da ti je žao ovih ljudi. Hajde, idemo kod Inid. Wednesday, kada ćeš pomeriti ove užasne kosture? Počistit ću sve danas. Dobro, barem neću morati da ih gledam više. Hvala. Zašto ne želiš zagrljaj? Ne volim kada mi je lični prostor narušen.
Hajde, to je samo 5 sekundi. Zar se ne plašiš da ću te ubosti u leđa? Wednesday, znam da nisi takva, ti si veoma fina. Negde duboko u sebi. O ne, odsečena ruka, oh ne, plakaću. Zar se ne bojiš? Već sam upoznala Tinga, on je dobar momak, devojka, nebitno. Zadivljena sam što ti se sviđa Ting. Za razliku od tebe ne pokušava da me uplaši. Nadam se da ćeš uskoro prestati biti takva. Kakva? Bezdušna. Hajde Ting, pokazat ću ti kremu za ruke. Ting, izdajice, ne mogu da verujem da si pošao s njom. O, Wednesday! Leo, ti i ja smo danas već pričali. Samo sam došao da ti kažem da te je tražila direktorka. Izgleda da sam u problemu. Da, veoma je ljuta. Ne zanima me, ja se ne plašim direktorke. Ali pazi se, ne želim da te izbace iz škole. Zvali ste me. Da, Wednesday, uđi. Stajaću ovde. Samo što si došla, a već si se posvađala sa svim studentima. Ne sa svima, samo u ovom domu. To je dosta, ovo nije neka šala. Možete mi izbaciti, bila bih srećna da napustim ovu školu. Ne, nećeš me se tako lako rešiti. To ćemo tek videti. U ovoj školi nećeš steći samo znanje, već ćeš steći i pravog prijatelja. Muka mi je od ponavljanja. Ne treba mi prijatelj i učit ću od kuće. Neću tolerisati tvoje smicalice. Bićeš kažnjena, obećavam ti. Mogu sada idem? Možeš i pozovi Enid. Moje oči ne podnose Enid, ona je tako šarena. Zdravo, jesam li uradila nešto loše? Ne, Enid, ti si dobar student, nemam primedbe na tebe. A zašto ste me pozvali? Želim da te zamolim nešto. Je li vezano za Wednesday? Pokušala sam biti prijatelj s njom, ali me ona non stop odbacuje. Wednesday nije obična devojka. Moramo je držati na oku, inače će praviti mnogo problema. Ali ne mogu ništa da vam obećam. Verujem u tebe, Enid. Sigurno ćeš nešto smisliti. Pokušat ću. Možeš ići sada. U redu. Šta misliš, lepe su, zar ne? Da, okej su. Hoću da ih poklonim Wednesday. Kome? Wednesday, novoj devojci. Da, šta nije u redu? Ona je malo fiu-fiu. Družio sam se s njom kao mali i onda je otišla. Ali veruj mi, ona je cool. Cool? Htjela je da me ubije. Ma hajde, kako? Rekla je da će me otrovati i pokazala mi je živu ruku. Živu ruku. Momci, moramo nešto ozbiljno pričati. A evo je, Enid, pazi se. Šta ovo? A ovo je Ting, on je cool. Mislio sam da je to još jedna Wednesdayna žrtva. Društvo, htjela sam da pričam s vama o njoj. Je li Wednesday u problemu? Ne još, ali treba će mi vaša pomoć da je pridobijemo. Ja sam za, imaš li ideju? Stop, neću raditi ništa za Wednesday. Je li to zbog onih tračeva? Ona mi se samo ne sviđa, ali može biti izbačena iz škole. Neka izbaci iz škole, tako će biti bezbednije za nas. Žao mi je što si poverovao u te priče. Enid, imam ideju da joj pripremimo malu žurku dobrodošlice. Odlično, moramo sve da koristiti u njenoj omiljenoj boji. Njena omiljena boja? Ona je bez boje. U redu, ja ću se pobrinuti za slatkiše, a ti dekoriši sve. Da ne tračimo vreme, Max, donesi dekoraciju sa tavana. Ne uključuj me u ovo, neću da učestvujem. Kako god želiš, onda nam se ne mešaj. Ja se spremam za časove botanike. Wednesday će sigurno voleti ovo što sam sada smislila. Tako su i prozori zapečaćeni. Bežanje škole neće biti lako kao što sam mislila. Ting, znam da mama neće biti srećna, ali ja nisam htjela ići u ovu školu. Sačekat ćemo da se direktorka opusti da prestane da me uhodi. Dobrodošla, Wednesday. Kupio sam sve. Treba nam samo još minut pa ćemo pozvati Wednesday. Ja imam samo sjajne ukrase. To je sve što sam našla. Bez brige, Wednesday će ceniti to. Nadam se. Kako mogu da pomognem? Odlučio si da učestvuješ. Ne želim biti neprijatelj sa Wednesday. Ako ostaje u ovoj školi, bolje da se družimo. To je dobra odluka. Idi pozovi Wednesday.
Ding, imamo iznenađenje za Wednesday, pozovi je! Ding, ne, nisam raspoložena da idem nikud. Samo ako je nešto bitno. Okej, idem. Dobrodošla u školu! Ding, ti znaš da ja ne volim žurke. Ne krivi Dinga, nije on kriv. Vraćam se u svoju sobu. A dali smo sve od sebe, molim te ostani. A nemoj biti takva. Neka vam bude, odvojit ću malo vremena da budem sa vama. Kako da režljivo, sedi ovde. Šećer luči endorfin i onda se osjećaš lepo. Ne volim baš to. Mislim da bi ti dobro došlo malo zabave, pojedi. A šta to radiš? Proveravam da mafin nije otrovan. Želimo da budemo prijatelji, ne da te otrujemo. Uvek treba biti oprezan. Razumem, ti znaš mnogo o otrovima. Od malena sam uzimala male doze, tako da sam sada imuna na skoro sve otrove. A zašto si onda proveravala mafin? Velike doze me već mogu povrediti. Ne razumem te, Wednesday. Jel tebe interesuje još nešto osim jezivih stvari? Naravno, uzgajam životinje. Mnogo slatko, ja volim životinje. Šta imaš? Zmije, bubašvabe. Ovo je jezivo, mislila sam da imaš nešto čupavo. Imam rođaka koji se zove It i on je skroz prekriven krznom. Imaš interesantnu porodicu, voleo bih da ih upoznam. Nisam sigurna da bi oni voleli tebe. Pripremili smo nešto za tebe. Sama sam ga sašila, ti se sviđa. Kako lepo, hvala ti, Inid. Nadam se da ćeš nositi ovu kapicu i sjećati se mene. Hvala ti, Inid, sigurno te neću zaboraviti. Zagrljaj! Nema šanse! Našao sam cool igru. Zove se Horori iz tamnice. Hoćete da igramo? Veoma interesantno ime. Želim da igram. Takođe. I ja! Podelite i Tingu! Da, Ting. Žurka nije bila tako loša kao što sam mislila. Ne, Ting. I dalje ne želim da ostanem u ovoj školi. Moramo se otarasiti ovog neukusa što je pre moguće. Izbacit ću sve sutra. Znači to je to, jeli? Šta nije u redu? Misliš da je okej da baciš poklon? Samo mi se ne sviđa, zašto da ga zadržim? Znači ti ništa ne umeš da ceniš, a ja sam se baš potrudila. To je samo stvar, zašto tako reaguješ? Ti ne možeš razumeti Wednesday. Ti samo misliš na sebe, slobodno ga baci. Šta to radiš? Pakujem svoje stvari, selim se u drugu sobu. A zašto? Jel me zezaš? Pokušala sam da budem prijatelj, ali ti sve odbacuješ od sebe. Okupit ću ostale stvari kasnije. Ćao, Ting. Ne, Ting, neću se izviniti. Čistim svoju sobu od smeća. Ideš kod Inid? U redu, gubi se. Direktorka, mogu li dobiti ključ druge sobe? Šta se desilo? Ne želim više da živim sa Wednesday. Ali mislila sam da vam dobro ide. I ja, ali nemoguće je razumeti Wednesday. Ona misli samo na sebe. Ali seti se, uskoro treba da dođe i nova devojka. S njom ću se sigurno združiti. Nema šanse da je gora od Wednesday. Hvala, direktorka. Biće mnogo problema sa Wednesday. Ovo je dobra soba, ali je nedovoljno roze boje. Ali dobro, popravit ću to. Uskoro ću sve dekorisati kako ja želim. Čuo sam da se Inid premestila u novu sobu. Mislio sam da su ona i Wednesday prijatelji. Nemoguće je sprijateljiti se sa Wednesday. Pokušao sam da vam kažem, luda je. Nadam se da će se uskoro pomiriti i da će se Inid vratiti. Kladim se da neće. Ja se kladim u 1000 dinara. Može, ti gubiš. Koliko je lepo kada ti niko ne smeta. Inače, gde je Ting? Nisam ga videla već dugo. Ting, dođi! Gde je on? O,
došla si da se izviniš. Jel Tim kod tebe? Nisam te pozvala i Ting nije ovde. Rekao je da dolazi kod tebe. Nije ovde. Sada idi, ne želim da te vidim. Ting, izađi, ovo više nije smešno. Izviniću sini da ako mi kažeš gde si. Hajde, izađi da pričamo. Jel tražiš nešto? Da, jesi li video Tinga? Zadnji put kada sam ga video bio je s tobom. Okej, hvala ti. Čekaj, dozvoli da ti pomognem. Wednesday, ne, ne možeš izaći iz škole bez odobrenja roditelja. Nisam zato ovde, jeste li videli Tinga? Onu ruku, ne, nisam, šta se desilo? Wednesday, čekaj, objasni se. Ting! Ting! Je li neko od vas video Wednesday? Video sam da je izašla pre nekih 2 sata. Ali hladno je napolje sada, gde je mogla da ode? Znači još se nije vratila, deluje mi da je otišla da traži Tinga. Samo je pozovi i pita je gde se nalazi. Wednesday nema telefon. Moramo je naći što pre. Spremite se. Zar ćeš stvarno ići da tražiš Wednesday? Ona nema nikog drugog ovde, ako joj mi ne pomognemo, niko neće. Init, požuri. Ako bude nečeg, zovite me odmah. U međuvremenu tražite Tinga. Idem ja u svoju sobu. Mladiću, vidim da nešto kriješ od mene. Ja ne krijem ništa. Jesi li nekako upleten u Tingov nestanak? Naravno da ne, gospođo. Radim kao direktorka već godinama. Vidim da nešto skrivaš. Pa ja... Molim vas, nemojte me izbaciti iz škole. Ne razumem, šta si hteo da postigneš ovim? Ja samo ne volim Wednesday, hteo sam malo da je nerviram. Našli smo Wednesday, ona se smrznula. Brzo, potreban je čaj toplo ćebe. Ting. Init, hvala ti i oprosti mi. Wow, Wednesday se promenila. Inače, gde je Ting? Neko je hteo da se našali i sada je dobio kaznu. Max, to je tako zlo. I Wednesday će takođe biti kažnjena. Ali zašto Wednesday? Zabranjeno je napustiti dom bez znanja direktorke. Oprostite, ne možemo kazniti Wednesday, tražila je svog prijatelja. Jel to dovoljan razlog? Društvo, ostavite like ako je to dobar razlog. Da, i onda ćemo odlučiti da li ga kazniti ili ne. I subscribeujte se na kanal za još ovakvih videa. Vidimo se!